za uloge iz visokog društva I šta je bilo? Pa ja sam na šteti, vaša svetlosti. Nije bilo ni lepote, ni radosti. Lepote nije bilo. Kako ste mogli sebi da dozvolite? Kako ste sebi mogli da dopustite da kažete da lepote nije bilo, molim vas? Oprostite, vaša svetlosti. Pa lepote je zaista i bilo. Obično kad se ona preslači, znate kako, cijela trupa se skupi oko njene garderobe i svi vire, jer su naše garderobe prozirne, ažurirane. Eto, vidite, i radosti je bilo. Sasvim tačno. I radosti je bilo za vašu svetlost. A za mene, samo jad i tuga. Ti si kalamburista. Pa mi ne možemo bez toga, vaše svetlosti, inače ćemo potpuno propasti. Takav je naš posao. Znate, trebalo bi da pišeš vodvilje. Oprostite, ja vam kažem ti, ali to je samo znak simpatije, dragi moj. A zašto se mi trudimo, vaše svetlosti, nego da zadobijemo simpatija? Da li ćete mi vi reći ti ili vi? To je apsolutno sve.